svakog dana u jutarnjem programu. Njihov podvig ostaje malo u senci svetskog prvenstva u futbolu. Jednostavno su to vreme igralo svetsko prvenstvo u Rusiji, pa smo se svi prepucavali oko toga zašto Hrvati pevaju sa Thompsonom i da ne dužim dalje, ali u toj istoj Rusiji Piroćanci, Miodrag i Milan Stanković, otac i sin, osvojili su najviši vrh Evrope i Rusije. Nekada smo učili da je Mont Blanc najveći vrh Evrope, ali Elbrus 5642 metra, uz ovaj sertifikat ne možete da vidite jasno, ali mi verujte na reč, prelep pečat Ruskog ministarstva za vanredne situacije. Jednostavno, sada otac i sin, rekoh, Miodrag i Milan Stanković, imaju napismeno da su bili na Elbrusu, sa njima njihov mentor Robert Ilić. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro. Ja Mikija znam iz školskih dana, nisam znao za, eto, znao sam da je to hobi, ali ovo više nije hobi. Mi održao, ovo je već jedan od onako top 20 svetskih vrhova. Pretpostavljam da je krenulo onako stidljivo. Otkud uopšte ideja da osvojite Elbrus? Znam da su ranije, kreće se uvek nekako od našeg Midžora, pa vrhovi u Bugarskoj, ali ovo je već bio ozbiljan zalogaj. Pa ovako, ne znam, s vremenom je ta ljubav prema planini sve više i više rasla u nama i jednostavno smo osetili potrebu za nekim izazovnim vrhom, za nekim tako više, sa većim visinama, da osetimo kako to izgleda i na tim, u tim visokogorskim akcijama. Isticajem okolnosti, početkom ove godine rešili smo da se priključimo jednoj ekspediciji Kavkaz 2018. Ekspedicija je organizovana od strane planinarskog društva Dunav iz Beograda sa iskusnim vodičem Ivanom Kovačevićem, koji je već vodio grupe planinara na tom vrhu. Tako da smo ja i Milan bili članovi ekspedicije u kojoj je bilo 7 članova. Dvojica su bili Makedonaca, ostali su bili Srbi. I tako imali smo jedno pola godine za pripreme, da se pripremimo i psihički i fizički. I da, evo, možemo sad konačno da odahnemo, da kažemo sve je bilo uspešno kako smo planirali. Odlično. Kažeš pola godine priprema, specijalnih priprema za ovo nema, jednostavno se čovjek čitavog života sprema, odluči uvek neka sitnica, može tog dana da padne sneg, a pripreme su samo često planinarenje, pretpostavljam. Pa upravo tako. Jer 5000 metara ne možete da doživite stalno, razređen vazduh, nadmorska visina, tako da pretpostavljam da čovjek mora da bude zdrav i fizički, ali mnogo više psihički. Spreman, ne zdrav, loše sam se izrazio. Pa upravo tako, velika je neizvesnost, sticaj raznih okolnosti, vremenske prilike, sve to ima uticaj da li će se stići do cilja ili neće se stići do cilja. A pripreme su bile onako fizičke, koristili smo Midžor više puta sa našim vodičem Rokijem smo imali malo tehničkih priprema, kako šta, kako se ponašati, jer jednostavno nije jednostavan taj uspon, treba biti pripremljen na razne situacije i kada se nađete gore, to je to. Dobro, pričat ćemo o tom vrhu, vidjet će naši gledoci neke snimke. Milane, ja tebe pamtim kao sjajnog gimnastičara, talentovanog sportistu. Milan je učenik generacije osnovne škole 8. septembar, zato kažem, takve goste nemamo stalno. Kako se kod tebe rodila ljubav prema planinarstvu? Pa, s obzirom da živimo u planinskom kraju, od uvek smo posjećivali prirodu i vodopade i vrhove na Staroj planini, ali kao što otac kaže, ta ljubav prema planini raste i raste i ne možete da se zaustavite na tim nižim vrhovima. Vidim da je gore bila i snežna oluja, duva vetar, onda ne može otac mnogo da zvoca, po znacima navoda, šalim se ja. Kakva je komunikacija? Ipak moraš da slušaš, ti si mnogo mlađi, gore nema šale, vidjet će naši gledalci, kasnije ćeš reći, mnogo, mnogo ima detalja o kojima treba voditi računa. Da, previše detalja.
hrana, oprema, jednostavno čovjek mora da vodi stvari, vodi račun na hiljadu sitnica. Da li sam u pravu kada to kažem? U pravu ste. Treba voditi računa o aklimatizaciji, postepeno se penjati svakog dana na sve veće visine, zatim o hrani gore, nemate gde da kupite hranu, hranu nosite. Kako nosite tečnost na planini? Tečnost, to je zanimljivo. Kupimo dole flaširanu vodu, ali to traje 1-2 dana, gore topimo lednike, točimo vodu iz lednika i kasnije tu vodu prokuvamo i pijemo. Znači, kao u filmovima, ja to hteo sam da to Milan kaže. Robert Ilić, lepo ja rekoh, mentor, čovjek eto koji je pomagao, nije bio u ekspediciji. Roberte, talentovani učenici, uvek je važno kada eto, učenici prevaziđu profesore, da se našalim, naravno, vaša pomoć je bila dragocena, ali ovo zaista jeste podvig. Jeste, Stankovići su cela porodica planinari, tako da i najmlađi Dimitrije je popeo dosta toga po Balkanu, tako da ja sam od prve znao da će oni da se popnu. Čim su rekli idemo na Elbrus, uopšte nisam sumnjao u to. Pripreme smo odradili kako treba, tehničke neke delove, upotrebu dereza, pojaseva, kaciga, tih opreme koja mora da se koristi gore, malo smo provežbali par puta. I znači bio sam siguran ispred da će oni da se popnu, jer bitno je kada idete na visoku planinu morate da odete i psihički i fizički jako spremni, i kad odete tamo, znači počinju neke nevolje, vi kažete ja sam se spremao za ovo, ja ću da pojedem ovu planinu, nema šanse da se nešto od meni desi, i onda sa tom psihičkom snagom naravno idete do kraja i nema tu greške. 5642 metra, razređen vazduh, tu su snežne oluje, šta već, Stanković su drugi, Pirot je, kako sam čuo od vas, imao čoveka koji se pre toga popeo na Elbrus. Jeste, jedini Piroćanac je naš nekadašnji predsednik kluba, Vojislav Panajotović Moki, on se popeo pre 30 godina ravno na Elbrus. I posle toga nekako nije ni bilo pokušaja do pre par godina, kada eto kreće polagano klub da pravite visokogorske akcije malo jače, pa je tu Grand Paradiso, pa je tu Mont Blanc, pa Ararat, i evo na kraju, znači vrh svega, opet Elbrus 5642, izjednačen je pirotski rekord, a od Milančića nije kasno da verovatno nešto više. Tu se ne zaustavljamo, tako je. Mildraže, trebalo izvaditi dozvole, nije jednostavno, ne može čovjek tek ovako da krene, rešio sam da osvojim Elbrus, pretpostavljam najpre dozvole, pa formiranje tog tima i onda krećete u osvajanje ove planine. Pa tako je, organizacija je dosta komplikovana, znači imali smo sreću da smo išli sa grupom iskusnih planinara, Ivan je već prošao kroz sve to, potrebno je prijaviti ekspediciji MČS-u, Ministarstvu za vanredne situacije. Oni su zaduženi u slučaju da dođe do nekih vanrednih situacija da priteknu u pomoć, postoje njihove spasilačke ekipe. Inače, komunikacija sa Rusima je vrlo nezgodna, niko ne razgovara engleski, sve to ide malo otežano. Imali smo razne pehove, dva dana nije imalo struje, tamo su velike vode, putevi se ruše, mislim, planina je stvarno surova i divlja, i moram da kažem da je ipak bio veliki uspeh da sve to protekne bez nekih većih poteškoća. I koliko je trajala kompletna ekspedicija od podnožja, išli ste, rekli smo, selektivno, jedna, druga baza, koliko je sve to ukupno trajalo? Pa to je ukupno trajalo 8 dana. 8 dana, znači krenuli smo prva baza na 2200 metara, posle 3 dana smo prešli u drugu bazu na 3800 metara i poslednja baza je na 4200 metara i sa te baze smo krenuli na završni uspon. Ja molim režiju da vidimo i neke fotografije, pa će Milan i Miodrag malo komentarisati nezgodno. Tesno nam je studio, ali Zoran Manić će sada pustiti neke od tih fotografija.
Ovako izgleda prelepo, Milane, ali uživo u svakom trenutku tako nije. Uživo je još lepše, lepši je pogled, ali kad već odete na tu visinu, vreme se pogoršava, česte su magle, oluje i tako, veoma surovi uslovi. Evo i zastave Vidliča, kakav je ovo vidikovac, koja je ovo visina otprilike, jeste to vas dvojica? Da, ovo je visina od 4200 metara, kamp Prijut, a ona prethodna je bila na 3000 metara, stari krugozor. Idemo dalje, režija, ovo je Milan, naše zastave. Ovo je naš vodič na slici, Ivan, iz planinarskog kluba Dunav. To je, znači, Prijut 4200 metara. Tu je da je bila ta poslednja aklimatizacija. Vreme se stalno menja, vidite, čas je sunce pretoplo, za par minuta tu pada snega, vetar non stop duva i evo su fotografije sa ovog završnog uspona. Inače, taj... ja se izvinjam što sam se ovako nasmejao, ali ovo zaista izgleda spektakularno. Eto, ko je pomislio da je to bio izlet, vidjet ćete i onaj klip, to čuvamo za kraj. Kakvi su udari vetra, ovo deluje baš, baš ozbiljno. Pa ovako, znači mi smo imali dva pokušaja uspona na Elbrus. U prvom pokušaju smo stigli do 5000 metara. Vetar je bio preko 70 km na sat i inače, da kažem, dozvoljeno je planinarenje do 50 km na sat, već preko toga se smatra ekstremnim vetrom i tog dana je bila i prevelika magla i naš vodič je doneo odluku da mi odustanemo i da se vratimo. Nakon toga smo napravili novu organizaciju i iskoristili smo još neke rezervne dane i nakon dva dana smo pokušali ponovno uspon. Malo je bilo, da kažem, manji vetar, ali možete se vidjeti slici, to je jako prejak vetar, temperatura na vrhu je preko minus 20. Ekstremni uslovi. Tu nastaju novi problemi, Milane, zato sam malo čas rekao, mora svemu da se vodi računa kada neplanirano produžite ekspediciju, onda ponestane i hrane, pa si ti tu imao jedan onako problem, na svu sreću ništa strašno, ali da kažemo, eto šta je bilo? Pa da, prevelika želja da se popne na vrh, produžili smo ekspediciju još dva dana. Posle prvog pokušaja, jedan dan je bio dan odmora, već su nam ponestale zalihe hrane, tako da smo spremili sve što je ostalo, onako u jednoj posudi, ja sam to pojeo i imao sam problema sa stomakom, povraćao sam te noći, tako da nažalost nisam krenuo. Dobro, šta kaže supruga i majka Marija, zna ona takve detalje, ili se buni kada krenete na ovakve ekspedicije? Ne, ne buni se, i ona voli planinarenje. Dobro. I uvek nam je poveć. Šalim se. Milane, kakav je osjećaj, eto, taj dan pauze, gore ste u planini, pretpostavljam da su misli usmerene samo ka tom vrhu. Da, naravno. Ovo koncentracija, moramo psihički da se pripremimo, jer ponekad treba doneti važne odluke, kao tog dana kada smo odustali. Dobro. Za sve morate da se spremite. E, a sad molim režiju da vidimo onaj klip, Zorane, ako je to spremno, pa će Miodrag i to prokomentarisati. 50-ak sekundi, nećemo da smetamo. Eto, tako izgleda na samom vrhu Elbrusa, odnosno na samom vrhu Kavkaza, na Elbrusu. Pa eto, Miodraže, da kažemo i tog... drugi uspon bilo je da malo blaže vreme, mada i dalje surovo. Nismo imali sreće da bude vedro, da imamo pogled. Na momente su se pomerali oblaci, ali uglavnom su bili oblaci na vrhu. Vetar je bio prejak, svi smo išli u navezi, svi smo bili spremni da u slučaju da neko se otklizne ili padne, da mi njega zadržimo. To je tehnika koju smo uvežbavali sa Rokijem.
Inače, osjećaj je prelep. Sve vreme je borba sa samim sobom. Na toj visini nema dovoljno kiseonika. Ne možete da hodate brzo, ne možete da se zamarate. Veliki je rizik da se omaši staza koja je markirana, jer planina je puna lednika, puna je pukotina, može doći, ukoliko krenete nedozvoljenim putem, da naiđete na neki procep. Procepi su po reda desetina metara. Tako da smo mi bezbedno izveli ovu akciju, išli smo trasom koja je dozvoljena i sreću. To je uvek najvažnije. Uvek je najvažnije, imam da kažem da smo od tih iskusnih vodiča i planinara naučili dosta stvari. Znači, glavno pravilo da planina se penje glavom, ne nogama. Tako da treba uvek bistre glave razmotriti situaciju. Mislim, meni je bio pretežak moment kada smo kretali na drugi uspon i kada smo morali da donesemo odluku da Milan ne ode. U takvom stanju nije bio sposoban. Inače, do tog momenta je bio, da kažem, ravnopravan sa svim ostalim članovima, bez obzira što su svi bili veoma iskusni planinari. Zaista sjajno. Mi održi taj uspon od prve baze do vrha, velika nadmorska visina, koliko je to kilometara, koliko ste vi morali da pređete od podnožja odnosno od prve baze do samog vrha? Pa to je sad teško reći, nismo brojali kilometre, znači to je trajalo 8 dana, svakog dana smo se mi penjali sve više i više i više, prilagođavali smo naš organizam i naravno čuvali smo snagu za posljednje. Roberte, sada pitanje za tebe, slušam Mikija, bio si dobar profesor, ovo što Miodrag priča, na izgled onako jednostavno, ali nije tako. Hladna glava, moraju neka pravila da se poštuju, inače nema ozbiljnog planinarenja. Pa jeste, evo videli ste ove fotografije, koliko opreme na njima, sve to treba da se zna da se iskoristi, počeo od opreme za vetar, za hladno vreme, to je toliko opasno da izgubite dva para rukavica se nose. Ako jedne slučajno odnese vetar, da imate druge. Znači, promrzline su tu za 15 minuta, to je nevjerovatno, nema tu igranja. Toliko treba čovjek da bude uigran, one dereze dole na nogama, hodanje u navezi, konopac morate da pazite kako stoji. Sve su to neka pravila, mislim, mozak radi 300 na sat, o svemu razmišlja, ali vidite, iskustvo se stiče samo tako da... Sjajno. Ovde ćemo za danas da stanemo. Na kraju dajem reč Milanu Stankoviću. Milane, ovo je, pretpostavljam, bio onako veliki izazov za tebe. Ja ne znam kada postiže sve, kažem, ponavljam, Milan je učenik generacije. Što si upisao? Gimnaziju? Matematičku gimnaziju u Beogradu. Dobro, ali ljubav prema planini ostaje, pretpostavljam da te to neće sprečiti, koji su neki izazovi razmišljenja u domu Stankovića, uzmete li onu mapu sveta i pravite neke nove planove, koja je tvoja ideja za budućnost kada je planinarenje u pitanju? Pa, za sada sam jedino siguran da ću da se vratim na Elbrus i da se popnem, a za ostalo ćemo videti ostalo, još mnogo vrhova i na Balkanu i u Evropi. Sjajna poruka, ja ti želim da uspeš u tome, da slušaš i mentora, i naravno oca, majku, to je najvažnije, ne znam, mi održe, tebi ovo dođe kao relaksacija, Tiger Tires, ozbiljno preduzeće, ozbiljni problemi s kojima se srećete, eto, imamo sreću da živimo u ovom prelepom kraju, da nam je tu Stara planina, hvala u ime svih Piroćanaca što ste ovo stvarili, eto, ovaj sertifikat, učlanite se u Planinarsko društvo Vidlić, klub društva, Planinarsko društvo Vidlić i spremajte se vi za ovakve izazove, šta drugo da vam kažem. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala.